I završeni klip na ovom kanalu, danas ću vam snimati 17. epizodu ili klip ili kako god na Zari Gaming. Kao što možete vidjeti, ja kreten opet ušao u suportere. Iako... Da, to sam teo da kažem. Šalim se. Teo sam bre... dosta vas mi traži da vas pozdravljam u klipu. Ja bre, ta imena ne mogu da popamtim, ali ono... Pozdrav za sve te ljudi, idu pizdu na otrenu, ja sam stvarno imena ne mogu da popamtim, ni pišem, ni tište. Da imamo ko je tu od ovih bre... mojih iz... supporter tima. Pozdrav. Da li će mi ispale? Neće. Pozdrav za Nedima, Ahmu, Nanija, Belvoksa, Marka Šakura, Marka Simonovića, pozdrav za Matiju Jevtića, i tako dalje. Da, što sam još teo da vas, da vam kažem, da sljedeći klip, ili onaj tamo, ili neki, vjerojatno sljedeći, biće giveaway. Giveaway će, taj klip će izaći na mojem, i na mom, i na Buntinom kanalu, pošto zajedno radimo giveaway. Ovaj, i da, kao što možete vidjeti, izašao je update 7.5 na Zari, hoćemo pokažem šta je sve novo, ako niste vidjeli. Da, vidite, više se ne zove Hypo Banka, nego Unicredit, to ću vam poslije pokažem. Prvo pokažem Erste Banku. E, Erste Banka je malo ubagovana, ima neke male bugove. Kao što vidite, nema ono sranje, nema ploča, imalo je, nešto se izbugalo, nešto otišlo kurac. Interijer je lijep, sad ne znam kako vam pokažem. Sad nekako dođem do tamo. Ma nema šta ovo nikako, možda i može, čak ću. To ćemo mi da parkurišem, pa će se ovako. Ovdje može, na ovo. Neće ovdje da propasti. Ma da, IQ 200, ću vam pričam. Ma pozdrav za Dextera. Kao što vidite, znači banka ekstra odrađena. Neko spamo da ti ispikuje ben gusto. Ovaj, šajim si. Znači banka ekstra odrađena. I ovo je, sad bi vam pokazao ovo unutra, ali neću da ne dobijem VL. I tako to, znači lijepo sve, full HD 4K odrađeno. Kad izađemo iz banki, idemo vamo. Ajde, odgovaram malo pitanje, ima neko pitanje, nema pitanje, ok. A budala pala u vodu. Jebi ga, žurio sam. Sad da li će moći ovdje se popeni? Aj majki ti. Joj državo, usta tebe. Ja državo. Kao što vidite, ja sam bi došao iz vode. But my vehicle ode u kurac. Evo ga Jack. Ovo je, da, što sam još teo da kažem. Saloni su otvoreni, veoma bitna informacija, ako će ovaj klip izaći sutra. Idem god AB po motor. I hoću vam pokažem još nešto, gdje mi je vozilo. Sultan. Evo ga. Port. Sam sve na F, Port, Unicredit, znači vi se ne zove Hypo. I sad je obrnuto, ne ulazi se s one strane nego s ove. Ću vam pokažem interijer, nisam još uvijek vidio interijer. Da ono, zajedno gledamo. Pa ovo, kulturno je. Gucci. Ne može ovom sada. Znači, lepo po meni sve. To full. Sad ja bi ušao ovamo. Ne vezi kad sam već dobio ovo. Vidite, ovdje je interijer, sve full. Ekstra odrađeno. Samo moram malo ovo da fiksaju ove stranja. Kada ni ne uđeš dobiješ vrlo jebg. Treba to se fiksa. Idemo sa sljedeće port. Imam vanti, ja moram se ubijem, čekaj RTC. Spavan. Čevu. Ovdje še pare. Inače, postao sam penzioner level 30. Znači, žurio sam. Uzem sultan. Da, kao što vidite, ako još uvijek niste primetili, onda ste slepci, ali jebi ga, bit će bolje. Da ima kurac palac, kao što sam to da kažem, teo sam kažem bre ovo bre. Te deove su promijenili, kao što vidite, sad su šuntavi, sad piše XP. Koliki je i gold kao G, znači sranje, i pare za banku, ne piše ni šta je, ni ko je.
nego piše pare za banku. Znači ono, nije sad vređan s Twittera ili nešto, ali ovo je stvarno sranje i retko kom igraču se sviđa. Znači od 100 brate, ni onom slepom retardu se sviđa, razumiješ? To će Saša Matić ono igrač i kaže, sviđa mi se. Retard. Ali opa inače, bilo pitanje, odgovorio su. Ćemo mi na jedno pitanje dogovarim, budemo super, hiper, brzi. I kao što vidite, dalje čekam na jedno pitanje da odgovorim. Da. Znači, ko hoće da uđe u supportere, nek se prijavi na forum, treba imam 150 sati igre, valjda 100 postova, ovo ono, te neke gluposti. Idem, nisam odgovorio, jebe ga, žurio sam. Aj napišem ovo, bar ne moram prvi. Dobro, došao. Znači morate ono, poštovani vono, i to samo što ja sad nisam kopirao, ne smijem da minimiziram, zato će sebe snimati i bit sve black. Viš sad sam novo mogu da odgovorim. Jebi. Health, da napišem čovjeku. Ovaj. Da, da im šta još napor, već ima na ovo. Ovo je neko primetio, sad ne znam da li je to stvarno na ovo. To je jedan supporter rekao, ću pokažem. Da, ima još nešto. Ovo je ovdje znak, ovo kao, kod opšte, ovo sranje. On kaže da to nije bilo tu. Sigurno da jeste, sad da ga imam. Dobro. Ovaj, kao što vidite, ubacili su ove radare. Što ne znam kom kurcu služi. Kad ja prođem, meni ne da ništa, vjerojatno zato što je supporter. Ili ne radi. A sad ćemo probamo da imamo da radi. Da se zaletim. Ili ne radi, ili ne radi na suporterima, sad ću vidjeti. Što ja znam da sam prošao sa NRG-om i sve snagi. Evo, 120 ide. Ništa. Ništa. Znači, izgleda da ne radi na suporterima ili ne radi uopšte. Pardon. Stok. Budala. Ej, pojmo 303. Šta ste? Dobro došao da. Ej, zašto server izgleda? Znači, nisam teo ovaj klip da bude nešto predug, teo sam samo da vam najavim da ovaj bre, da je uskoro sljedeći klip giveaway. Samo moram se dogovorim sa Buntom kad ćemo snimati, vjerojatno večeras. Da će to izaći za par dana, nemam pojma. Ovaj... I da... Da, šta sam teo da kažem, ko je stigao do ovde da zna, da ako ima neki predlog... Moram dišem. Za neki serijal ili za neki tutorial, ako vas zanima nešto oko Photoshopa još, što vam pokazivao kako napravite, ne znam, logo i te fazone. Ovaj, ako vas, ne znam, zanima da... Bilo šta u Photoshopu, nešto vam napravim, GIF. Da, GIF, hoćete, to vam nisam snimio, hoće. To moram da vam snimim. I da, ako imate neki serijal, samo nemojte driftovanje se taj igom, driftovanje se čevom. Mislim, ako to želite gledati, mogu da vam snimim, ovo je driftom i kod 200 igrača. Ovaj. Tako da, to je to što tiče ovog klipa, nas uživali. I vidimo u sljedećem. Žrs!